Dalila Dragojević i Filip Car žestoko su se posvađali. Filip je u jednom momentu pokušao da smiri situaciju, ali to ipak nije bilo moguće. Izađeš ispred novinara i kažeš sve loše, ja ništa nisam rekao, pravdao se car. Prestani više da se praviš mutav i da moje sitnice pretvaraš u krupne probleme, nervirala se Dalila. Niti da perem sebe, niti da perem tebe. Ja sam neke tvoje postupke preuzeo na sebe, govorio je car. Izludeću više, žalila se Dragojevićka. Šta kukaš? Tako je najlakše. Šta je sad? Pitao je Filip. Ti si smrad. Džumaro jedna. Izveo si me iz emisije, da bi jeo i pio, koristiš me kada mu treba, a malo pre si hteo da mi pobacaš sve, stoko. Vikala je Dragojevićka, ne znam više šta da radim, niti sa tobom, niti bez tebe. Moraš da shvatiš šta želiš. Da li mi možemo da izdržimo sve ili ne? Evo ja ti pričam sada, a ti gledaš u jednu tačku sa polu osmehom. Zato se ja okrenem i odem, nemoj se posle čuditi, besno je rekao car. Pol se žučne rasprave i teških reči, njih dvoje su ponovo završili u krevetu prekriveni jorganom, te je svima bilo jasno šta su radili. Ukoliko želite da saznate još najsvežijih vesti o učesnicima Realitija Zadruga, možete ih pronaći na ovom kanalu klikom na dugme subscribe.